veliki pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Arca Gaming ljudi. Da ljudi, šalim se malo. Dođite u naš klan ljudi, hvala vam što dolazite polako, ima nas 19. Tako da ljudi, mi smo na slabijem akauntu. Podigli smo trofeje, imali smo 600. Sad imamo 960 za samo nepunih 2 sata, ako mi nema ni toliko sad vremena, bro. Pogledajte vi ovo sam. Ček. Evo, 3 krune. 3, 1, 3. Znači, možda pogledajte, sve sa 3 krune, ljudi. Ja vi to možda verujete. Znači, skroz dole. Samo 3 battle sam izgubio. Od kako sam počeo ovu igricu na ovom akauntu, samo 3 battle sam izgubio. Evo, pogledajte. Čekaj, da piju sam još. Nemam pojma, ljudi. 29... Da, ljudi. Idemo mi odmah, momentalno u battle. Da vidimo što ćemo bacimo. Bacamo Gianta i da vidimo što će onda baci. Skeletona. Bacamo... ovo je dobar push. Dobar. Ne sam... Stani! Ljudi. Gotovo najebo sam. Udarit će mi u tower. Bombera bacamo iza. Ajde, please, brate, bro, ajde, nemoj da... fakat, gledaj sada. Ljudi, mi smo njemu dosta nanijeli damage-a. Bramali. Tako da mu bacamo sada ovo iza. Bro, svaka ti čas, sad nemam sa čime da se odbranim. Ajmo se malo smijemo, malo više da ga ne širciramo i ne brinamo. Njemu ova kula će da padne. A ne znam za moju. A mislim da moja neće. Mislim, i neće. Idemo. Ljudi, sad vidite i sad znate da dobijam likove. Da su nubovi. Šalim se ljudi, ja sam noob. Bacamo ti Valkyriju. I našu ovo. Tako da ako baci Giant... bože. Sad će da mi dođe ono duplo vreme, tako da ću da ga ošurim. To ljudi, pala mi je kula. Pala mi je kula. Ja, i leftova. Ljudi, idemo veliki push. Ajmo da bacimo i princa ovdje. I volki ili bombera. Ajmo. I još jednu musketaricu. Ajde, da će stignem. Stigli smo 2 musketarice. 1 bomber, 1 princ. 31 trofej. Ljudi, koliko snimamo da pogledamo? Za 4 minuta smo ga ošurili. Snija. Ljudi, fali nam još 100 i ne znam 110 ili 120 trofeja do arene 4, tako da ćemo možda u ovaj klip da idemo u arenu 4. Ovaj lik ima više trofeja 19 od nas, tako da ljudi ne znam kako će da prođe ovo zajebano. Ja, ima Valkyriju. Ajde, baci bombere, ajde bomber. Ne ljudi, ovdje sam se žešći sjeba. Ne znam da li će da pogodi. Koji sam noob. Ljudi, pogledajte. Ovaj lik, lepo sam rekao da ću, da ne znam što ću da radim od ovog lika, tako da, ljudi, ako izgubljamo ovu partiju nema veze, tako da, on meni popušta onu kulu, tako da,
Giant će nešto da uspe valjda. Ovdje će da mu padne balon, pogodit će jedan hitac. Znao sam. Aha, bravo Giante. Giant će da sredi to, a mi idemo na ovu kulu. A Giant je sam sredio ono, ljudi. On je nevjerovan, boš. Mini peka, stani, ne ubrzanje. To nije bilo ubrzanje, ljudi. Prepao sam se da ne bude samo ubrzanje. Mislim od princa. Evo ti bomber. Ljudi, ovaj lik se dosta sjebao zato što je mene pustio da idem sa Giantom i da mu padne kula. Tako da ljudi, ne znam što da mu kažem. Ovo je zajebano sada. Ovo je zajebano, tako da ljudi nema veze. Ne vjerujem da će da nam padne kula. Probat ćemo mi sada da napravimo jedan push. I da se branimo. On će baciti sigurno. Evo tebi Valkyrija. A stani, Valkyrija. Nemojte, to. Evo, ovdje smo ga sada dosta sjebali. Tako da mu bacamo i sada ovo. Tako da evo ti i ovo. O ljudi, pobjedili smo ga. Koji smo sreći imali ljudi, ja nisam gledao u onaj gornji, nego sam gledao kod njega dole, kod nas mislim dole. I ovaj ga je pobjedio. Kako ti se zove kanal? Aco, kako ti se zove kanal? Svaka. Mislim da je ovo treća partija za redom kako pobeđujemo, tako da idemo još. Hoću malo i da se potrudim na ovom akauntu, ljudi, pao sam na glavni akaunt jednu arenu, tako da mi je baš žao. Žao mi je, ljudi, previše. Level 4, bro. Moj će da sam meni. Ne! Fucking. Bro, dalje vičem. Bacit ću je ja Valkyriju da će da neće znati gdje je, tako da. Ovaj lik je veći jedan nivo od nas, tako da mu bacamo Valkyriju. I on nama baca Valkyriju, dalje je moguće, ljudi. Dobro, ovdje će nešto da urodi. Nemoj barem jedan hit da mi udari, to nije nijedan. Ne znam na koju kulu da mu krenem. To. Evo, Giant. Čabe si bro to uradio. Evo tebi Giant. Ne. Moj Giant će, ja mislim, nešto dosta da nanese. Ali njegov Giant. Bacit ćemo mu hitac. Bravo Giante, bravo, najbolji si, nice. Ovdje ćemo bacimo bombera. Laganeze, ljudi. Ljudi, ja mislim da je fora u tome zato što mi smo već igrali ovu igricu. A oni se počeli iz početka pa ne znaju da igraju. Ili nije, ne znam, ljudi. Neću ništa da pričam. Evo tebi. Nemoj da mi diraš Gianta pičku materinu. Pustit ćemo ga ovu stranu. Ali će bacimo. Napravit ćemo push tako. Tako da, evo ti ovo, nemoj da mi uništiš Valkyriju, please, to. Evo ti princ na drugu stranu. A on će mi baciti nešto Oh, fucking shit. Ne, please. Please, ne. Dobre, idemo, hoćemo 2 kule, ljudi. Hoćemo 2.
Idemo, 2 ljudi, 2 kule, 2. Evo ti to, evo ti to. Ljudi, odali smo ovo. Znači, fucking shit. Plus 29 trofeja to. Tako da, još 2 partije, tako da... Svaka igrica. Jebota li je glup, ja mu napišem svaka igrica ona. Pozdrav za Veljka. Velja, dobro. A ljudi, mi nastavljamo dalje, koliko snimam, ljudi ne... 10 minuta, ljudi, ali nema veze, ja kako sam rekao, tako će i da bude. Znači, hoću da stignem do fucking arene 4, tako da ljudi, hoću da ispunim moju želju, a i moje obećanje. Ovaj lik je odmah krenuo sa Giantom. Ovdje sada veliki je push. Bacimo ovo. Ovdje će da mu 100% padne kula, tako da ljudi cepamo dalje. Samo kad bi požurili da mu padne cijela kula, mislim glavna ona. Pada mu glavna kula, tako da svaka mi čast. Šalim se ljudi. Još jedan battle i da povedimo. Ljudi, sada idemo još samo ovaj battle da pobedimo. Eto vidite ljudi, ovaj već je ušao u arenu 4. Tako da će biti velika borba. Da li ću onda padne trofeje? Da li ću ja da se podignem? Da li ću i ja da padnem? Da li će onda se podigne? To je velika razlika. Sada, samo da nema fireball. Nema. Dobro. Može. Izvinite ljudi, malo oko žvakića. Koliko stije? 13 minuta, dobro, bit će barem 15 minuta. Ko je bacio bre ovoga bombera, bože. Ljudi, sve nam preostaje samo da se branimo. 2 minuta. Ajde bomberko. Ajde puknite u Valkiriju bre. Ona je bedna, vidite. Šanite ljudi. Nije bedna. Znači džent. Da. Idemo barem na 3 krune. Ovo nije trebao da radi ljudi. Nemojte ni vi ovako da radite. Mislim, vi radite kako ja sad radim. Ljudi, nemojte da bacate, na primjer, minion hordu. Ili ove male ove skeletone. Ako iza Gianta ima, kako se zove, Witch. I fucking shit, upali smo u arenu. Ljudi, možda ćemo sada dobiti našu prvu legendary kartu u nekim chestovima, tako da koja je ova magical chest. Tako da posle klipa ću tu da napišem. Tako da ljudi, dobili smo 5 gema, tako da ajde da završimo mi ovaj klip. Ljudi, u sljedećoj ja ću da probam da se podignem u arenu 5. Ne verujem ljudi, ali probat ćemo. Ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Prešli smo našu
sljedeću arenu u ovaj klip. Ostavite like, sub i komentar ako ste uživali. Poz!